Selo Lukar udaljeno je od Jagodine 18 km, ima oko 50 domaćinstava i oko stotinak stanovnika koji se uglavnom bave poljoprivredom i stočarstvom. Gospodine Milunoviću, prava je retkost u nekom omanjem selu u Srbiji danas vidjeti punu staju, a evo kod vas vidimo punu staju. Pa šta... Koliko krupnih grla? Pa imamo 8 ovde i tamo imamo 2 bikčeta u drugu staju, znaš. Ali od toga živimo, mi moramo sa s tim da se bavimo, nemamo drugih prihoda. Kako je počelo? Kada ste počeli? Pa ja to sam od malena, znaš, još mi je otac nekad to čuvao i ja tako sam nastavio posta i čuvamo isto. Dobro, koja je ovo rasa? Pa tu je simentalci, ima više nego hojster. Ovo je jedino malo mi sumljivo kao hojster, ali ovo sve simentalke. Je sva grla umatičena? Jesu. Sve ima tu neke subvencije od države? Pa ima, 25.000 plaćaju po grlu. Kada plate? Kada plate, dobro, sad nama platili, ali žale se pojedini da nisu još dobili pare za to. Koliko mlijeka ovdje ima? Pa u proseku 20 kila, to je prosek neki, stalski prosek. Znači dnevno koliko prikupite? Pa sad ne muze, ne muzu se sve, znaš. Sada koliko se muze? 100 kila davamo mlijeko sad. Ko otkupljuje? Dolaze ovaj iz Kragujevac. Kuč. Aha. Jel plaćaju redovno? Plaću, oni plaću redovno. Dan, dva može da zataji, ali plate. Rekao se da ste ovo nasledili od oca, ljubav prema zemlji, prema poljoprivredi, prema stočarstvu. Da, bre. Kakvi su vaši planovi za buduće? Ja nemam planovi toliko sad, jer ja sad idem u penziju, još imam do juna da ispunim 65 godine i idem u penziju. Koja je to penzija, poljoprivredna? Poljoprivredna. I tako da, ja ne bi više povećavao, ali nema svrhe, znaš. A ko vam sve pomaže? Pa pomaže mi žena, pomaže mi sin kad je tu i on pomaže. I tako da... Znači imate pomoć, ne radite sami? Pa tamo imam posao, imamo i ovce i svinje. Za sve to potrebna i hrana? Pa normalno, neće bez hrane i zoba, neće. Koliko onda vi to zemlje radite? Pa mi radimo, imamo naše 8 hektara, ali radimo tuđe više. Preko 10 hektara radimo tuđe. Šta sejete, šta sadite? Sadimo pšenicu, kukuruz, deteline, sve što treba. Šta imate od mehanizacije? Imamo 2 traktora i sve priključne mašine osim kombajna. Ono što je potrebno? Što je potrebno za ovo, da. Kada biste se ponovo rodili, da li bi isto tako ili nešto drugo? Pa mislim se ovako razmišljanje da ne bi drugo ništa radio. Ne znam, ja sam malo bio i u firmu, po Moravlje, vidio sam da tamo nema svrhe da se radi, više se gubi na poljoprivredu nego što si zaradio u firmu. I tako da bi isto nastavio tako. Znači, nema predaje? Pa nema, pa ne može. Ali svi kažu, uglavnom ovi mlađi, kaže, poljoprivreda se ne isplati. A da se ne isplati, vi ne bi ovo radili? Pa neće mlađi, jer on ne voli da radi, zato mu se ne isplati. Ali bez rada ne možeš da živiš. Čime da se treba ti para za odelo, za hranu, za sve ti treba pare. A sve je to ovde u ovoj prostoriji? Pa sve tu, nema tu. Evo vidimo i ovce, koliko komada? Pa ima 25 i tamo ima u oboru, ima tamo što smo stavili još da povećamo. Ukoliko se ne varam, i one umatičene? Jesu, i one su umatičene. Tu je subvencija kolika? Pa oni kažu 7.000, ali sad valjda uzima država nekih 1.000 dinara, ostada ti 6. Ali dobro, sad i to nije loše, znaš. To čuvao od vajkada, i pradeda, i deda, i otac, i svi redom, i mi smo tako nastavili. A koja je rasa u pitanju? Ova sjenička ovca. Pa to je zaista retko. Pa retko ovde, nema, ne znam, u Rekovcu ima i ja imam ovde. Znači sjenička ovca, koje su njene prednosti, a koje mane? Pa prednost je što otpornija je od ove druge sorte. Otporna i jagnji se redovno. I tako da... Desi se da blizni? Ima i blizni se i ovo, ali sve to... Šta radite kada dođu jagnjan? Gde prodajete to? Pa na pijac ili dolaze tu. Evo je majka od... A da bude kompletna priča, tu su i pulini. Da, da.
dva mlada i majka. Majka njena. Zašto pulini? Pa oni su za kod ovce prevrženi i oni se ne pomeraju od ovce. Bilo gde da imam dole pašnjak, odvedem ovce tamo i oni su sa njima ceo dan u stadu. I čuvaju ovce. A da li ih i vraćaju posle? Pa mora da otvorimo kapiju da bi došli, oni i vraćaju. Kako ste došli do njih? Pa to mi sestrić jedan iz Rekovca doneo kao malo bilo. Jel tačno ona priča za Pulina, kažu da kad je mali, da ga prvi put donesete u dvorište, da izađe iz auta ili kako već ga donesete, on tu leži posle? Pa dobro, ovaj je donesen i odmah stavljen kod ovce i on posle od ovce ne izlaze nigde i tu je kod ovce uvek bio. A da li javljaju kada ovce žele da odu negde? Javlju. Odmah počne da laju i da... Čim se okoti, ono ide tamo kod ovce i tu non stop. I oni neće, i da je zoveš da idu gore, neće od ovce da idu. Popne se na ovcu i leži. Kako leži? Pa kad ovca legne dole, ono se popne na nju i leži od gore. Zaista interesantno. Tu mu toplo i... Tu su i svinje. Dobre, da. Šta je ovo što vidimo? Šta čuvate? Koja rasa? Ba to su landras za klanje, za sušenje mesa, za... Ovde tri praseta. Jedno ide za trojicu, da se zahvalje, sad slavimo trojicu. Ovo koji za one bajke? Da bome, tri praseta, da. A ovo drugo, za to i dalje ide posle. I ovamo krmač. Evo, ona suprasna, kao osemenjena. Šta je bolje? Pa, nerast ili osemenjavanje? Pa bolje osemenjavanje, lepši prasići ispadaju. Kako lepši? Pa kvalitet bolji, bolji meso bolje, nema slaninu. Ćuran u dvorištu. I to domaći? Pa domaći ćuran, ali mislim to smo stavili onako da ima, kao za... Nemamo, kao ne izvodi se više. Da se čujete? Da bome. Da se javi. On tako se razgovara i... Imate i koliko ćuraka? Ma tri ćurke i on. Dobro, pa nose jaja? Nose jaja. Hoćete da zapatite dalje? Pa neće žena, znaš, prošle godine smo to izveđivali, oni posle, mnogo se teško održavu. Kako to? Pa ne znam, polipcaju, neće. Bobaju se? Bobaju se i... Dva put se bobaju? I eto ti gadno, od 12 komada sam jedno stalo. Radivoje Raka Milovanović iz Lukara bavi se voćarstvom, čuva živinu i ono što je najinteresantnije za njega, ima jednog od najkrupnijih šar planinaca na koje smo do sada naišli. Gazda Rako, evo nas kod vas ovdje u Lukaru i ono što vidimo, a to je interesantno odmah, nećemo poljoprivredi na početku, nego ovom šar planincu. Pa to je jedan moj najbolji drug. Najbolji drug, najverniji. Drug, najverniji drug, kako god da ćeš, verniji od svakog čoveka da znate. Koliko ga dugo već imate? 8 godine. On zaista ogroman. Pa ja za toga i čuvam. Javlja kogo dođe, kogo... Obavezno. Ima gribnu, kao grav. Obavezno, javlja, obavezno. Kako ste došli do njega? Pa to slučajno smo leteli, tako sviđalo mi se kao štene, malo kupio sam ga. I eto, sad čuvamo i dalje, a više ga volim ne da čuvam 5 krave, pa šteno. Zašto? Pa eto sam rekao, nema verni drug od njega. I da je pametniji, nema pametniji... Od čoveka je pametniji, ne ovako. Samo što... Vidimo, dobro ste ga ogradili. A pa, obavezno, mora tako. Za svaki slučaj? Pa, ne, pa dobro, nemamo mi ovde probleme, ovde su ljudi dobri, ovako, nema tu krađe, nema ništa, ali malo divljine ima više nego ljudi što su opasni, što radimo. Čini mi se jednom oko već. Pa dobro, to je malo oboleo od afričku mušicu. Šta će ona ovde? I ja se pitam iz Afrike da dođe u Lukar. Isto se i ja to pitam. I kako se to manifestovalo? Šta mu se desilo? Pa imao je temperaturu i nije teo da jede i tako. I onda sam išao kod veterinara i onda malo mu perisali oče ovamo i namo. I kad su rekli da afrička mušica, ja sam se čudio. Kaže, to je sve došlo iz Bosne. Amerikanci kad su bili po Bosni, sve su doneli. Eto, šta radimo? To su naši... Prijatelji. Ono što sada moram da vas pitam, koliko je on otprilike težak? Opo, ima ga tu, 60, 65, 6 kila sigurno. Kakva je ishrana? Pa ja više jedem od njega. Šta to znači, ne mogu?
Pa nije nemoguće, ja kad sad bi proračunao doručak, ručak, večera, šta pojedem i šta popijem, on manje, on jede jedan obrok uveč i to je. Ali kad nešto voliš, onda ti nije žao ni da ga hraniš, ni da ga... Čime ga hranite? Pa ima se, ja kuvam malo živinu, noge, glave, pileće, kupujem džigerice, meso malo dopadi, tako obavezno, znači nema obrok bez mesa. Presijava se dlaka, vidimo mi. Pa. Svi vitamini. Kad hoćeš da čuvaš nešto, ako nešto voliš, moraš da ga neguješ i gledaš, ko svakoga. A zašto mene kad gleda nekako krivi glavu, ja sam simpatičan ili antipatičan? Svaki pokret on ima da prati to. I ono koga poznaje, tu koji dolazi često, on mora ga prati od kapije do vrata, do kuđe i kad izađe. Sve mora da vidi i da prati. Jel vidite on tu? Jel neće onda preskoči sad? Ne može. On i voli ovde da vidi celo dvorište. Da posmatra da li je koji prošao, kako prošao, da je što. Dobro. Verovatno da u selu nema bolji pasa. Pa ovde nema. A pored... psa, koga od milja zovete Black ili Blacky, vi ljubav gajite prema papagajima, pa vidimo jednu volijeru. Može, to je u moje slobodno vreme, pošto ja malo u preduzeće ne radim više i onda volim, tako da se zanimam i planiram još da izradim neku malo i veću i bolju. I... Ovdje imamo dva para. Dva para. Jesi izvode? Prošle godine su izveli, a sad nove godine još nisu. Ima li indicija da hoće? Pa trebalo bi. U pitanju je tigrica. Da, ja se nadam. I ovde mačke ne prete? Njima? Da. Ne, ja što imam mačka, onda je mirna. Sove su im napadali. Sove? U jedno vreme, dan noću kad bude, on naleti se, samo da Bog ima žica, pa ne može im ništa. Pa kako sova pokušava da uđe, vere se? Pa odu, dari na njih na ovu žicu, ali pošto je zatvoreno, onda ne mogu, plaše ih mnogo, onda se uplaše. Je vam pomaže nekog oko uzgoja i psa i vaši ukućani možda? Pa dobro, pomažu mene i ukućani, ali kad imu slobodno vreme. Ja imam dva sina, oni zapošljeni oboje rade. Žena ne radi nigde, ali imamo i tri starca mora da se čuvaju, pa onda ne može. Jedni tamo, drugi ovamo i onda koliko možemo i šta možemo. A se bavite pomalo poljoprivredom? Pa pomalo. Najviše imam voće, a... Pomalo sejem i kukuruz, pšenicu, ovo šta imam. Ja imam 7,5 hektara. Čuli smo da ste majstor za kruškovu rakiju. A to može da probate, ja. To je čista kruška, tu nema... Nema hemija uopšte, ni gram. Ali džabe... Od koje kruške to vi pravite? Od Viljamovke. Viljamovke, koliko imate pod Viljamovkom? Pa Viljamovko je ono oko 300 stabala. Pa to nije malo? Pa nije malo. Jel imate vi tezgu možda na pijaci? Imamo i tezgu i sve. Snimili smo Blackija, snimili smo papagaje. A sada vidimo, vi ovde imate i nešto što je baš zaista interesantno i retko vidjeti u srpskom selu, uzgajate plovke. Plovke, to su šotke. Izvinite sa što sam ispravio, ali moja baba je to zvala šotke, mi to znamo kao šotke. A sad po novom zovu plovke. Kakve su ove vaše plovke, odnosno šotke? Odlične, pa to su domaće šatke, ali i isplate se čuva i da se ne isplate, ja volim isto što čuvam Blacka, volim šatke da čuvam, volim živinu svu, onda viš hrani malo kopao bazen i tako. Znači imaju bazen da se rastare, da malo vežbaju plivanje. Obavezno, obavezno. Obezbedili ste im sve uslove? Pa, ja se trudim koliko u moje mogućnosti. Jesu zahtevne za uzgoj? Kako se razmnožavaju? Pa nisu zahtevne. Koliko jaja nose? Pa, da vam kažem, 20 šatke nose po 2-13 dnevno obavezno. Ukusna jaja? Više, bolja nego kokošinja. A meso na krompiriće, mlade? Još lepše. Jel imate sada mlade možda? Imamo i mlade. Nešto ranije se izvele? 20, pa dobro, tako se kokoška razlegla, pa onda smo morali da nasadimo pre, a nije ranije. Tama na vreme. Kad budem spremio inkubator, onda ću da vas zovem, da vidite, onda ću više da imam. Ma ovo taman stižu za tamo kraj leta i početak. Obavezno. Obavezno, taman i poslije taman pronesu tamo za zimi, pronesu za proleće, ima jaja non stop. I koliko obično jedna šotka, odnosno plovka, izvede mladih? Pa može, 5-16 mladi da izgleda.
Pa ovde kod vas prava proizvodnja. Levo šočići ili plovčići, a desno pilići. Sve domaće. Sve domaće proizvodnje, domaći pilići. Nemate onih koji su gole šije, nemate? Pa i malo, sad momentalno nema. Obukli se. Jesu oni domaći, ali je li vuku neko ono poreklo od nekih poznatih, pa možda ukrštena kokica? Ne. To su baš prave domaće kokice. Ta jaja, kažu, najskuplja na pijaci od domaći kokica. Aj, to oni što priču samo, to nema ništa toga. Dobro, a levo? Levo šatke. Mali šočić. Koliko ih ima? 20. Kad se izveli, rano? Pa ima jedno, mesec dana. I već toliki? U rastu mnogo brzo, ne mnogo brže rastu nego pilići. Oni su oni koji stvaraju buku, a ima i oni, kako se zovu, ima mutave. A nisu mutave, ove su... A čudo njih ne čuvate? Pa šta znam, ove sam nabavio, sviđale mi se ovako i to... Rekao ste da imate misirke. Zašto misirke? Jel ovdje ima zmija? Pa ima i zmije i... Malo viču kad ora ona leti, tako ne viču, čuješ da šta je da... E, a ovdje je interesantno, imamo čistinu, vidimo neke lešnjake ovdje zasađene. Da li to orao koristi kako bi odneo ili kokošku ili patku? Pa oni koristi i da je čistina skroz i da je zaštićeno, on kad ispikira, on ne dostaje uopšte. Pa se dešava to ovdje kod vas? Kako da se ne dešava, obavezno. A šta onda rade... Misirke kada upozoravaju. A onda viču, imaš da i čuješ na kilometar koliko se deru. A otkuda sad interesovanje za lešnike? Vidimo, to ste sakrili, niste nam rekli. Pa kalemi. Dobro, ja volim to da sve, imam ja i kruške, i lešnike, i šljive, i višnje, i sve, ali... Vidimo i kajsiju jednu, je li ostala ove godine? Pa ima. Kajsija, trešnje slabo su ostale. Nije izmrzla? Nije. Nigde više skoro da nismo vidjeli živine pernate u nekom selu nego ovdje kod vas. Pa ja kako sam slabodan, od kako ne radim u preduzeće, ja planiram još malo da proširim tako inače. Dok sam imao obaveze, onda nisam mogao da čuvam. Vidimo kokice i dva petla, jedan sitni, jedan krupni. Ima petlovi, 8 komada. 8 petlova ima? Da. Kako to izgleda jutro ovdje, kako se vi budite? A pa oni pevaju svako jutro, obavezno. Obavezno svako jutro bude. Nema šanse da se uspavate? Ne može. 6 i 10 ustaješ, ne treba sat nikakav. U Lukaru se uzgajaju i jagode. Koliko imate pod jagodama i koja je ovo sorta? Ovdje ima nekih 20 jaja, ali ima zastupljeno 4 vrste. Alba, Roksana, Asija i Džoli. Koja je najbolja? Pa zavisi. Ajde, koja je najranija? Tako najranija je Alba. Roksana najviše rodi, Asija je najkrupnija, Džoli je najslađa. Znači sve ima svoje? Sve ima svoje, da. Dobro, i koliko posla ima ovdje? Koliko se to radi? Koliko čovjek mora da se muči da bi sve ovako napravio? Posla ima dosta. Od same setve, pa nadalje. Ovaj posla ima, ovaj... Ima, vidimo, kultiviranje. Kultiviranje, plevljenje, onda, šta je još tu bitno? Bitno je da se na vreme to sve oprska. Ima prskanja? Ima prskanja, jer sve to u ovoj godini, kada su ovolike kiše, ne bi bilo tako da nije prskanja. Da se koristi neki venturin i to? To nekada bilo možda? Ne, mi koristimo i sada prihranu sistem, ovaj za navodnjavanje, prihranu preko sistema i... Ovaj, da li jagoda ima plamenjaču? Ne. Sada ne. Zato što je zaštićena, to je prskano u prolec, prskane su sa... Ali, gdje predajete ove jagode? Trenutno predajemo na pijaci, pošto je još ovo, prodajemo na pijaci, pošto je ovo još rano, a inače predajemo na otkup. Inače, to, koja je cena sada? Sada trenutna cena... Na veliko? Na veliko, jutro se je bilo 150 dinara. Malo, mnogo? Može, za ovom proizvođaču je uvek malo, ali je cena realna, nije malo. Nije to malo. Da, jer jagoda kao jagoda može da rodi sasvim pristojno. Dobro, sada ove jagode, zašta su dobre? Za sok, za džem, za jelo? Zašta god hoćete, znači one su dobre za preradu,
za jelo, zašto god požadite. Ja predlažem da krenemo malo niže dole sada, na vašem imanju. Vidjeli smo jedan mini rasadnik i taj mini rasadnik je u pitanju zapravo rasadnik višanja. Da, pa planirali smo od ove godine da posadimo nekih 3 hektara višanja i nismo hteli da kupujemo rasadu, nego smo preko nekih svojih prijatelja koji već poseduju višnje, kopali smo rasadu, ovdje smo napravili matičnjak jedan, gdje radimo navodnjavanje. Znači nema samo kod pčela matičnjak? Ne, to je, radimo navodnjavanje, spremamo rasadu za jesen, da bi posadili to u njih. Kada se one sade? Sade se u jesen, znači kad prestane vegetacija, novembar mjesec može već da bude. I oni imaju neko svoje ime, kako se zove ova? Pa ovo su oblačinska, ovo je oblačinska višnja. Oblačinska višnja. Eto jedan prost primjer kako i drugi možda treba da rade u Srbiji. Zašto da ne? Zašto da ne? Nije nešto zahtevno, nije skupo, a može da se radi. Dobro, čuli smo i neke orahe da imate. Imam i orah na nekoj površini od hektara i 20 ari. Ima li roda? Ima roda u drugoj godini, ali nemački ovaj 139 je u ovoj godini krenuo kasnije 10 do 15 dana nego Šeinov. Na Šeinovu sam imao izmrzavanje. A na ovom nemačkom? Ne. Znači treba onda se gaja? Da, po meni da. A Duletova majka bavi se cvećarstvom. Posljedka, ono što je interesantno, da i u malim plastenicima mogu da se zarađuju pare, a jedan od takvih primjera ste i vi i vaše domaćinstvo. Ovdje imamo 2 plastenika, ne duže od 25 metara, i imamo neko cveće. Koje je to cveće? Cveće je lizijantus. To smo prvo sad čuli kad smo počeli da sadimo, za to cveće nismo da saznali. Koliko dugo već sadite? 3. godina. Ima li vajde? Kako da ne. I ima vajde i lep je posao, nema zahtevno, nije, sve je super. Bolje nego paradajs. I bolje nego bilo šta drugo? Bilo šta drugo, bolje. Koliko košta jedan cvet kad stigne? Pa jedan cvet košta 70 dinara, 60. A koliko cveta daje biljka? 2 puta se seče za godinu. Znači 2 puta cveta? 2 puta, sad je krajem juna, pa onda krajem septembra. I to cvećare uzimaju? To završava, ostaje za sljedeću godinu sve ponovo. Znači nema sadnja ponovo? Nema sadnja ponovo, ostaje sve za sljedeću godinu i nastavlja se dalje. U jednom plasteniku ove veličine ima oko koliko? 3000 sadnica ima. Imate još jedan plastenik do? To je 6000. 6000 sadnica. To je isplativo? Kako da ne. 10 ovih odsečemo u jednom buketu 700 dinara. A 10, koliko u kvadraturu zauzimaju, recimo, evo, to je 2, 4, 5 puta 4, to je, recimo, u metar kvadrat imate skoro 25 biljaka. Da. Može to još i gušće da se sadi. Nemojte, bolje, dobro je ovako. I sve se radi na foliji, nema trave? Sve na foliju nema trave, ako negdje ima, mislim, između, to posečemo, a na foliju trava nema. Gdje izbijem i to... Poliva se kap po kap? Kap po kap, nemamo polivanje onako. Nema da se bere svakog dana ko paradajz? Kako da nije, super, otvorimo slavinu, kap po kap ide, bez problema. Gospodski život. A ovdje vidimo i neke mreže iznad, zašto one služe? Ove mreže se spustaju dole da bi se biljke provlačile, da ne bi padale. Njima je veliki klas i nateža, pa hoće da padaju. Da se ne bi cvet upropastio. Da. I onda, mislim, podižemo tu mrežu, kad cvet raste, mi onda podignemo višće da ne bi se lomilo. A ove čunke što vidimo, zašto oni služe? Ove čunke su bile za paradajz, za grevanje. Onda o tome nećemo. Nemo toga ništa, bilo i prošlo. Znači, paradajz nikad više? Nikad više paradajz. Sadimo za sebe, a onako ne. Jer je to zahtevan posao, ima mnogo posao oko njega. To mora da vezujemo na onaj kanab, da českamo. Da li smo gori mi, da li je posle gore gdje odemo da se operemo, to je sve zeleno. Kada se sadi ovo cveće? Ovo cveće se sadi krajem aprila, a marta. Čekajte, sadi se ili se rasađuje? Rasađuje se. A sadi se, boga mi, januara mjeseca se već počinje sadi, kao paradajz. Kako vi dolazite do rasada? Dete uzima rasad, naruči
i u apoteku. A sad je naručio i seme, sadili smo i od semena. A jeste probali vi sami da proizvedete rasad? Jesmo. E sad će da vidimo, jesmo i prošle godine i sad smo opet ostavili seme i može da se posadi od toga. I cveta? Da, da. Svaka biljka koja cveta mora da ima i seme. Mora i seme da ima. A jeste radili možda i neko drugo cveće da probate? Pa za sebe sam radila petonije, sulfinije i to tako, ali za sebe. Samo za vas? Samo za nas, za naše terase. Svaka čast, želimo da uspete u ovom poslu. Hvala puno i mi se nadamo da će da bude dobro. Do sad je bilo super, a sad bit će valjda još i bolje. Sad veću praksu imamo, pa bit će i bolje. I Dragica i Milutin Milovanović iz Lukara bave se poljoprivredom. Baba Dragice? Baba Dragice. Kako je ovde na selu? Pa kako, mučimo se, bedno, nema selo. Ostali samo stari. Nađi tišu grad. Ja imam dole u Trnavu. Dolaze ovde kod vas? Pa dolaze samo na ručak i na... Donesu namirnice. Če mi bio unuk sa nučići? Tako. Dobro, misle na vas. Pa da utamam posao. No, pomažu. A šta je ovo što sad vi radite ovde? Pa ovo je boranija, kopam. Kopate boraniju, vidimo i krompir ima. I krompir, i pasulj, tamo... Luka, bob. Luka, bob, paradajz, paprika i sereda. Sve ima tu? Sve imaš. Ne volim da kupim, ja bila sam operisana prošle godine, pa sam malo bila, napustila. Volite domaće? Volim domaće i da... I tako. Vidimo, kopate, a iza vas svinje pasu. Ali ima žicu krug, đavola. Struja ne smije da priđe. Električni čobanin? Da, električni čobanin. Odakle vam to? Pa, kupili smo otud u štale provedeno, pa vamo struja. I samo i tu i staramo jutru do mraka, one tu. Uvijek samo otvorimo one kasu, obori. Milina, niti poješ, niti samo jutro naranimo. A koliko svinja čuvate? Pa sad smo prodali, koliko smo prodali, 8 tavljenika, sad ostali 3. 4 smo zakljeli od nove godine. I ovi, svaka čast. A rane dole radnicima u firmu, fabrika i onda kolju mesečno pa jednog tavljenika. Mi davamo koliko možda i pomognemo. Tako. Jeste ovde sami ili imate još neko? Imam dedu tu, hajde šatite na piće tamo. I verovatno da ovde se odmarate kad niste u bašti. Pa hvala Bogu, deću, dođem tu na ujutru, pa pijem kafu, tu malo morim. Deda, pomuzemo kravu, namirimo tu na, doručkujemo. Ovde zaista lepo. Pa kako za koga, za nas lepo, mi ne znamo za bolje. Ja dole u grad njima lepše, ali oni dole imam familiju, imam 4 pravnučeta, 2 unuka, jednoga sina, ćerka u Švajcarsku. I tako. Jel dolazi ona iz Švajcarske? Da, dolazi. Seti se? Ma, pomaže neko niko nikoga. Prava čerka. I zove, i dolazi, i pomaže, i dodava. Kako je bilo nekada ovde na selu? Pa, kako je bilo? Ja sam 59. došla tu. 59. sad broj koliko to ima. 60? Sin mi se rodio 60, ja sam 40, znači 20 godine sam imala. Nije imala ni vodu u avliju, nije imalo ni drva, nije imalo ni struja, nije imalo... Bilo velika razlika, ali si bio mlad i zdrav, pa ti bilo lepo. A sada? A sada imaš sve, ali stigo bole, stigo godine, stiglo starost, pa šta? Nije mi niko potrošio 80 godine, no sam ja, šta da radim? Pa zaprgla, jeste vi iz ovog sela, iz ovog sela ili ste došli iz Ursula odmah tu. Iz pustog Ursula? Iz pustog Ursula. A zašto pusto Ursula? Pa to neki nekad tako rekao. Kad bi oni gladi, ono sirotinja, dakle si pa iz Ursula. Bio gladan i beden i to tako stalo pusto Ursula. Šta zna, ja nisam... Vaš suprug nije morao daleko da ide i da se muči. Pa da, prolazio tu bio šegrt, pa svaki dan pored kuće i aj. Kako izgledala ta ljubav nekada? Kako se stvarala i rađala ljubav? To je daleko ki sada ki nekada. Pa kako ste se vi zaljubili u njega? Pa to su mali stari, te je familija ko ja, otac, majka. Dobra familija, dobar mu majka, dobar mu otac. Ajde, on jedinac, otac me ubedi, ajde. Kako vas otac? Pa ste ga vi voleli? Pa dobro, nije da nije baš iz ljubavi, ali nije ki sada, deca. Ali prava ljubav došla tek u braku? Pa da, deca stigla posle. Sve bolje i bolje tako. Kako, starite sve ste bliži i bliži jedno drugo? Pa moramo, pomažemo jedno drugoga, šta ćeš? Koji će ti pruži čašu vodu kad si bolesan? Ja sam bila sad u bolnicu, operisana sam, jedna sam izvukla glavu prošle godine, ali dade Bog te se pravi.
tako. Živo teče? Živo teče. Dok dođe dan, ja sam vikala ovem, to Lutin Sestić, kad sam došla iz bolnice, dule, spremaj lopatu, ja šov, baba gotova, ma ajde, čuti. Ali baba nije? Ali baba opravi. Vaša supruga ispriča što šta? Pa ja sam bio, završio sam krojački zanat, ali ostao sam kod kuće. Kako vi nju upoznali ste? Pa išao... Jel tačno što ona rekla? Pa prolazio sam pored njene kuće, išao svako jutro i večer na zanat. I ovaj, a bili smo i u školu zajedno, mi ovdje nismo imali školu, pa smo išli u Ursula. U školu, pa... Ona je bila tu ljubav ili nije? Pa, jes, ja jedna ljubav, koliko imala, onda nije, da kad je stegneš za ruku, to bilo nije ki sad, da poljubiš i da grliš. Nego sam pipneš i to je to? To bilo kaki, da, onda bi ja sam završio, ja sam išao u gimnaziju dole, bilo. Onda, upo, vi ste bili za, te, pa, za to vreme? Pa za to vreme sam ja bio delio, mogo sam palio i žario ovde, koju hoćeš kigot kad uviđeš. U obor sovce, tor pun, pa onda sad šta uvatiš? Vi kao vuk? Kao, šta potrebiš da uvatiš, tako je to isto to. I sad vreme prošlo, da li se rado sećate mladih dana? Kako ne, kako, ništa nema da nije moglo, kod mene nema ništa da nije moglo, sve je moglo. Pa šta to sve? Pa sve to i koju god vidim devojku da... Da se otme, to bilo mnogo retko. Mnogo retko. A sad ti dani prošli, starost došla? Pa sad je ta domaća, sad imam paravnuka. I unuk, imam dve paravnuke od sina i dva unuka. Dva paravnuka, a imam dva unuka od sina. A čerka mi u Švajcarskoj imam unuku i unuka. Čekajte, ali ne rekao ste mi kako ste vi zabatalili Šnajderaj? Pa znaš kako sam, za onda bilo u to vreme porezi, pa mi spoje porez na poljoprivredu i na radnju. Ja sam radio još i ja sam ja to. Znači imali ste i radnju? Pa da, ali dok mi nisu spojili. Jeste samo muška odela šili ili ženska? Pa sve sam ja šio, i ženska i muška, nije... Kako ste uzimali meru? Pa fino, kako, malo pipneš, malo dirneš. Malo gde treba, malo gde ne treba i tako. I tako je to bilo. I tako. A sada evo nas kod vas u staji, vidimo. Sad i krava se čuva, a pored krave tele. Sve to bilo puno. Tri sove strane, tri sove krave sam imao. U mladosti. U mladosti. Kad sam bio, ma nije pre do 70 godina sam imao, kad sam imao šest krava. Ali godine su čudo. A sad su 80, nema tu sad. Je li ovo neka rasna krava? Jeste, 30 kila mleko. De, šta radite s tim mlekom? To je tele, predavamo ovde, dolazi kamioni, ovaj bre, muzema, paši se ona to, ne zna. A mirna, to možda muzeš, da legneš pod njoj i da muzeš. I dobra, i... Cimentalka? Ima, cimentalka, original, ima i predigre i... Znači i pedigre ima. E sada, vidimo ovdje pored vas i njeno potomstvo, jedno malo telence. Koliko je staro telence? Mesec dana. Mesec dana? Da. I oboliko napredno? Pa kako jedva smo ga izvukli, to bi vidi kako koleno ima. Muško ili žensko? Muško. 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 Vidi kako koleno ima. Šta mu se desilo s kolenom? Pa nije nego krupno sorta, cimentalac, pravi. I napreduje? Pa i napreduje, kako ima mleko koliko hoće da doji. Po pet, tri put doji pod 5 kila u kantu, evo. Ovdje. I šta ćete s njim na kraju? Kilo, pa prodavam ga. Kad negde, ja da sam mlađi, ja bih ga čuvao da izmeri 1000 kila. S obzirom kakav start ima, da, vi verujete da bi pa bilo? Da, imam i ranu i zobi, sve godine mi ne dozvoljava. A svinjen čuvate? Imam, zaklao sam 4 do sad tovljenika, još 3 imam. Da se vratimo malo na početak one priče. Bora Drljača kad je pravio Nisam Šnajder, onu pesmu, kao da je gledao u vas. Pa, dobro, tako to bio. I kad sam učio s Donatama, u Ursula dolazili devojčići, pa gledao momka za ljubes, ali ti si šegrat, nisi smjela. Da mora da gledaš u majstora, da li gleda on kako se ti ponašaš, da li ne smiješ da...
Znači, samo ste u devojčiće gledali? Pa, da. A onda je udate, pa? Pa što meni drugo interesovalo u mladi godina. A udate, raspuštene? Pa, nije. To je malo onda devojke koliko hoćeš, nije koliko sad. Sad nema sve žene, nema devojke. E sada sledi životna priča Milenka i Branke Žibković iz Lukara. Dobar dan, kako se zovete? Dobar dan, Živković Milenko, zvani Crni. A zašto Crni? Pa tako od milosti. Od milosti da majka tako krstila. Sam treći, muško treće. A pre toga dve čerke bile? A dve čerke, dva brata sam ja imao. A posle vas i dva brata? Da. Vidimo, odmarate ovde. Odmaram penzionerski. Jeka, kopnje, košnje, ne, a vi odmarate? Nema ništa. Ja sam dao drugom zemlju, ne mogu više da radim. Sve im molim. Sad penzionerski. Penzionerska, gde ste radili? Pa, da ja sam radio kod Gaddafija za vreme Tite, ali upalio sam oba papira, oni mi dao. Kad dođu godine, tvoje, ti pare, ja u nemačku firmu, ja u Poljak padnu vlac. A koliko ste proveli tamo? Dve godine. Dve godine? Ja, pa da ti to bilo. U nemačku firmu. 10 sati radim, piše mi 12, kažem nam pravo, bakšiš, ko je dobar. To je bilo vreme? To je Titino, ovo sada. Koliko bilo to para tada? Uš, zaradio sam mnogo. Mnogo. Njim je bio dinar 3,33 dolara u banku. Tada? Tada, da bome. A ja sam imao platu, kako da ti objasnim, možda oko 350 libijski dinara. Ja sam 6. grupu zidar. Radili smo mi privatnu kuću. A šta ste tamo zidali? Šta ste radili? Pa nemačka firma, fabrika cementa se pravi, 15 krana. Majstor. I to. Dođe Nemac. Gut, gut. Zer gut. Dobro znači. Dobro bilo. Radio sam doli u Jagodnu. Škarpu na Belicu od Crnave dokle voz ide. 3 godine. Ono gde je Belica pa... Da, bome su one kocke. Tu sam radio 3 godine, pa se vrnem ponovo za Libiju. Trebao mi da kupim traktor, jedno drugo. Pa ste kupili? Jesam. Sve. Sad se bova sam polako s njim. Kako je bilo pod Gaddafijem? O, Gaddafi je bio majka. Dobar. Za nas. Za Srbi. Nekada pravili njihove zgrade, a sada čuvate naše srpske domaće kokoške. Da bome. Šta ćeš? Muči se čovek. Da. Ne može da sedi miran. Ne može. Pa jel vi baš sad baš tako isto? Kako? Nešto mora da se radi. A, Makar sitno. Pa nisam, jednu vinjagu sad pušam da bude veća, ona. Tamo, jedim nam tamo, onamo. Pa kažem, babe, dve tebe, dve men, pa delimo. Dobro, ali ima neka ta penzija iz Libije? Nema, rekao sam ti, upalio sam na papir i bacio. A što? Da, on kad dođu godine. A došle godine? O, sada, ja sam bacio. A baba, je vas sluša? Sluša, baba, super. Nemam bolju. A bolja nije dela sad. E, možemo malo s njom da pričamo? Može. Može, izvolite. Nešto nam vaš suprug ispriča, ali to tačno? Pa tačno je. Tačno je sve to, ali tu sam ja povukla deblji kraj. Ja sam morala sve, i poljoprivredu, i kod kuće, i 3 dece sam imala, i sve sam ja to stalno čuvala. On bio tamo 2 godine i posle kad se vratio. Pa bio, kaže, opet, ponovo išao? 2 puta bio, da. Bio 2 puta. Njemu nije trebalo ni da se vraća? Pa ne znam, neko, valjda iz nemačke firme bio mu, da li direktor, poslovođa, šta li je, pa ga terao da idu za Nemačku. A kaže, ne mogu, ja imam porodicu kući, ne mogu. Kako će porodicu stavljati to, pa ide da, za pare da radimo. Ne mogu, ja kaže to. I kako sada izgledaju vaši dani ovdje? Pa kako, trudimo se, borimo se malo tu po bašte, ovo je moja bašta ovde. Ima mi tamo dole isto ispod zabrane i manje smo dali sve, radi drugi, ne možemo više, on je bolestan. Jutro bar dolazili i vadili mu opet krv, vadi krv. Na 15 dana, na mjesec dana, na nedelju dana, kako kad rezultati i tako. A deca?
Pa deca su dobro, da imam dve ćerke, one su dole rade u Jagodnu. Imala sam i sina, on posle toga kad je bio u ratište, posle siroma umrao. Radi u fabriku kablova i tako smo ostali bez njega. Kad dolaze ćerke? Pa dolaze, ali rade deca, znate kako, svaki ima svoj posao, svoju decu, svoju porodicu i sve to. Predlažem da vidimo vaše ovo malo gradinče, šta tu sve ima. Jel može? Može biti. Ajte, vi znate, tako. Ovdje ima neko cveće što teško može više da se vidi. A to je starinsko. Starinsko cveće. To je starinsko cveće, još nekadašnje. Kako se zove ovo cveće sada što snimamo? To je neka kandilka nekadašnja. Dobro, a ovo ovdje? A to je devoječko srce. Devoječko srce? Da, to je devoječko srce. Pa imamo one stare ruže. Stare ruže, to su krupne ruže, žute, lepe i tako. One cvetaju nešto kasnije. Pa da, pod jesen tamo. To su jesenje ruže. Jesenje ruže, jeste. Jeste. Vidimo ovdje i vinovu lozu neku imate. Pa nadamo se da će dugo da živimo, ali boga mi godine na izmaku. Pa se nadamo nešto da uberemo tu na vrata da pojedemo. Evo vidimo, rodilo. Jeste, jeste. To prošle godine posađena loza, mlada je. I koja je ovo grožđe? Koja je vinova loza? Pa to je neki beli hambur. E sad još malo da pođemo na ovamo, pa da vidimo ono plavo cveće što lepo cveta. Aha, pa ne znam ja kako se ono zove. Lepo je sve što ima i kako ima i gdje ima i tako. Jemo nas kod Božura? Kod Božura, da. Malo mu tu zalazak pa kasnije cvetao, ali dobro je. Ali nije ona jarka boja, neko malo bleđa za ona? Pa da, malo je bleđa. Možda da je pod drvo. Imala sam ja tu i beli, i bordi, i žuti, svakojaki, ali uginuše. A šta je ovo dole? Neka kadivica. Kadivica? Sitna, da. Da. Kako cveta? Da. Koje boje? Ima svakojake boje. I žuta, i borda, i bela, i brown, i svakojaka. Jorgovan precvetao ili nije ovo bjorgovan? Šta je ovo bilo? Ne, to je bilo neko belo drvo tu. Sve u svemu, evo, gradinče funkcioniše, vi tu da, okoslovate, vidimo. Da, poseljački. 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 A preko puta bašta? A preko puta bašta, jesu. Idemo u baštu. A bašta, vidimo i krompir, i luk, i rasad paradajza, i ovu, i paprika, i boranija. I boranije, i pasulj, i kukuruz, i svašta, svašta imam. Držite se, ne date se. Pa moram. Po čim mogu da jedem, moram da radim. Pa koliko god mogu. To smo kopali, ne, ono mad. Nije jute. Pa ja i starac. Ako bolesan radi? Pa ne biš da napravio klupicu. I stara a ono red, njegova klupica tamo? Da, napravio klupicu i stara red, pa sedne, odmori, pa opet tako, pa on kopa, pa ja kad izađem ja odmorim. Pa sve tako radimo. Ima tu i boba i graška, sad tek vidim. I imamo i boba i graška i boraniju i svega. Svega imamo. Vidan Vasić iz Lukara je nekada bio pintar. Vaš otac je bio pintar. Yes. Pintar ste i vi. Yes. Da li radite još uvek? Ne, sad ne radim, menio sam kuk na nogu i imam bolove, idemo. I onda iz zdravstvenih razloga batalio? Da. Ajde malo da čujemo kako izgleda taj pintarski zanat. Pa kako izgleda, eto, to je ručni rad rađeno, mislim, kao bačve, burići, kace i tako to. Iz kojih sela sve dolazili kod vas ovdje? Pa ja ne znam, do Beograda možda, do Kragujevca sigurno. Znači sva sela ova okolo... Moj otac je bio najbolji majstor u okolini. Svi majstori mu priznali kao za majstora, pintar. Ja sam radio 40 godina s njim, možda i više. Da. Koje je to bure najveće koje ste napravili? Pa radili smo u Motrić bačvo od 10.000 kila vagonsku. To nije malo stvar? Pa ne malo, 10.000 kila. A ja smo radili obično oko 5.000 kila, 3.000 kila, burići ljadu kila, ljadu i 200, pa redom, znaš, onda nije... Šta je teže napraviti, tu veliku ili one manje? Pa teže je veliku, normalno, ali znaš kako domaćin kad počne da radi bačvu, on počne ide redom kao
burići, sve dok upotrebi, pravili smo kade za točenje džibre. Kade? Da, polukrugle. Pravili smo čoprovi za papriku, mislim onda nimalo, šafolji za meso i tako, sve, ne moguće smo radili. A gde je vaš otac naučio zanat? On je učio kod neki Leskovčanin, kod nekoga Voje. Čak tamo? Pa, znate kako, taj je uzao devojku odavde iz sela, znaš. I oni su posle svi kod njega kao učili, tu još dva, tri majstora. A on je učio kod njega i završio kao zanat. Ali specijalizirao je kod svoga teču u Dragovu Zdravka. Pomenuli ste kace, pomenuli ste burad, šta ste još to pravili? Te čabrove ste rekli? Sve redom. Ne posto... Korita? Nismo korita pravili. Mi nismo bili cigani, pravimo korita. Da bome. Radili smo od najveće do najmanje. Sve živo. Koje je najmanje bure koje ste pravili? Moj otac je pravio bure sa dva pića. Za regali, za ovo regalno. Dobro. I, pa pola vino, pola rakija. Tako da uvek imate ja šta pravio. Vam se pripije? Ja nisam pravio, ali otac to radio. On je pravio čak i buklije nekad za zvanje. Starinske buklije? Buklije isto vežene, sve. No. I ukrašene? To, sve isto. To čisto drvo, čiste dugi, sve. Nije ono flaša pa se obloži? Ma je obre buklija, tačno buklija. Sve smo radili. Ima li tog zanata još ovde kod nas u Pomoravlju? Nema. Ima Majer, još neki rade mašinski. Mašinski, ali... A jel to bure može da bude mašinski ono koje se pravi ručno? Jel to isti kvalitet? Nije, ne može da bude, nikad isto. Zato što na mašinu ima redovi. Znaš, redovi na mašinu kad se struguju duge. A mi smo radili ručni rad na štospobli. Strug veliki, liz 10. 12 cm i tu prođe duga, mislim, skroji se za savijanje. Mora da budeš jak majstor, ako ne skrojiš ljudski. Šta jak, da budete snažni ili ne, da znate zanat? Mora da znaš kako treba da skrojiš dugu. Jer ako je skrojiš loše, on hoće da ispuca kad se savija. Nego mora da se uradi kako treba postepeno, da to ona lega postepeno i da ima svoj kroj. Kigošnja ide kad šije pantalone. U Lukaru ima i pčelara. Ja sam pitala mog oca otkud njemu ljubav za pčelarenje. On kaže, moj deda je pčelario. Kaže, on je imao 40 rmki. One su bile ispod strehe. Ja ga pitam, pa kako ste vadili med? Pa kaže, popari se trmka, pa onda... Pa to je meni otac pričao, znači... Znači, to je bilo nekada? To je bilo nekada, eto. To... Ali vaši prvi počeci, kažu, nekada je bilo i tri paše. Je li to moguće? Pa jedne godine smo mi izvadili bagremov med i otišli na odmor. Znači negde 12. jula, ne znam da li na Prestonskom jezeru, kad smo se vratili, ovde smo mi došli kod brata i tako. I ja kažem, idemo da pogledamo pčele. Moj muž kaže, pa šta da pogledamo, smo izvadili med, nema. I onda kad dođemo, one su napunile bile. Znači, a koji je to med bio? Pa to je livatski, znači prošao bagrem. Cvetni, ne znam, mi smo bagremovi izvadili. I uopšte, znači, nikad nismo selili pčele. Kad ima meda, to je živa istina, to je i meni otac pričao, kad ima meda u prirodi, nemamo mi toliko pčela da sakupe sav taj nektar. Jer kad medi sve... Je se desilo da, eto, kao te godine, one donose med, da vi nemate... Kako da ih pripremite, da nemate nastavke? Da... Pa desi se, pa kako ne, ja uzimam od brata, on mi pozajmi, desi se, jer treba nekad i tri, jer tri nastavka naberu. Meni recimo pet košnica tu na licu mesta jedne godine, pet su nabrale tri nastavka, a to je znači pet puta 250 kilograma, tako? 5 košnica po 3, 15 nastavka. Je, koliko to meda? Pa otprilike kako se oko 300 kilograma. Oko 300. Sada vas pitam i ovo. Kako rojite? Ja nikad nisam kupovala matice.
Znači, ranije, dok sam bila mlađa, obavezno gledam da li da prenesem maticu ili ne, kako ja odlučim. A sada nekako ne mogu da je vidim, pa onda prenesem dva rama, da ima otvoreno leglo i zatvoreno, jedan ram sa medom i jedan da ima polen, četiri rama. I one same prave maticu? One same, izvuku matičnjake i uglavnom bude, desi se nekad, ali vrlo retko da bude trutuša. I nikada nisam kupila maticu, niti sam imala neku bolest, osim varoje to kad nam propala u početku. Sad, niti ja sam samo stavila one listiće, super strip, znači jesenas, niti onu stalnu kiselinu, ništa, samo to. Jel idete po sajmovima? A sada ne, išla sam ranije sa pčelarima svuda, prošle godine, preprošle, prija moja je isto pčelarka, pa smo obišli Uvac i tako, lepo je tamo bilo. Mislim, oni su me nagovorili nekako više. Ipak... Pored meda, šta pčele još donose? Što je korisno za čoveka? Polen, pa onda polen koji prezimi u košnici, to je perga, to je isto mnogo kvalitetno. Mislim da se šta se spravlja od svega toga? Pa puno lekova, ja recimo propolis uvek pravim ja. Polen nisam koristila jer sam alergična nekako na sve što miriše i ja sam, jedno mene ujela pčela. I ja sam htjela da umrem za malo, bila sam kod lekara i tako. I 3 godine nisam pčelarila. Prelazim na drugo, vi ste me pitali. Dobro, kažete, to je iskustvo interesantno. Da. I tog dana sam ja i prskala vinograd. Da sam došla da pomognem ocu da vadi med. I onda, mislim, baš je bilo ono gusto. A sada kad vas ujede? Pa 3 godine nisam išla kod pčele. Jedan deda neki u apoteci sam tražila lek. Pitali su me koliko je da lek pčelinja. Kažem, pola sata, sad već se stiže mnogo ranije. To je bilo davno. Onda mi taj deda rekao, kaže, dete, ja ću tebi da kažem lek. Samo mažite med kad vas ujede pčela. Nekog je ujela pčela i 90 pčela izmazao se medom i ništa mu nije bilo. I meni je to lek. Znači, kad me ujede pčela, ja nosim flašicu sa medom, nosim papir, salvetu i to je to. Da li je to moguće? Moguće je, jer skoro. Ovdje smo hteli dete pčele da pogledamo, ja i moj brat. I onda mene ujede pčela i kažem, neću da mažem, brzo će da idemo za nekoliko minuta. Međutim, meni počelo da osjećam usta da malo kao da trne i onda odem kući, namažem, nosim i presing, normalno popila sam i presing i tako. Ali kad namažem, med nema. Nema otoka, nema ništa? Nema. Vrlo jedno interesantno i poučno iskustvo smo čuli od vas. Da li ima još neko da nam prenesete? Pa ne znam. Neku tajnu pčelarsku? Pa ne znam tajnu, eto, ja kažem, ja radim sama sve, znači matice one same proizvedu, ne kupujem i tako i uvijek ima meda i to mi je trošak u kući, mislim i tako, pomažem deci. Ma to znam da bude i unosno. Pa kako, super je. Da li pravite još nešto od meda? Pa stavljam orahe, sad sam stavila, tu ima dosta joda, 40 oraha na kilogram meda, treba da stoji 40 dana, pa da se procedi. A, to recepta, čujemo sad. Pa da, pa onda u lozu, isto 40 oraha, može 2-3 kocke šećera. U lozovu rakiju? Da. I šta dobijete onda? Pa eto. Medovaču ili? Ne, pa to može i meda se stavi ili 2-3 kocke šećera, pa to je isto kao lek, tu ima joda, to je zdravo za sve. A jeste probali da pravite medovaču? Nisam. Zašto? Pa eto, nemam ni vremena, sama radim to, čuvam unučiće, pomažem deci, znači dole imam kuću, ovdje imam vikendicu i sve je to naporno, deca nemaju vremena, radi se puno i tako i onda... A jel imate problema ovdje sa stršljenovima? Prošle godine... I osama? Prošle godine je bilo... Seoska Litija u Lukaru je trojica, a žitelji Lukara pripadaju parohiji Bunarske crkve. U blizini je nekada bilo selo pod nazivom Trnac i Laz, ali su se ljudi odselili u Lukar i okolna sela.